ne može da je podnese. Slobo Radanović je pretukla je verenica Jelena Đuričanin zbog njegove bivše supruge Kristine Kije Kockar. Njih dvoje posvađali su se na krvi i nožnicu na Ugorskom primorju. Jelena je poludela što Sloba nije javno reagovao na Kinu provokaciju da bi pevač zbog nje ostavio verenicu. Jelena je postala alergična na Kiju. Ludi što Slobu i fanovi i novinari stalno pitaju za bivšu ženu, a ne za nju. A kap koja je prelela čašu bio je Kin intervju u kome je Slobu nazvala paćenikom i lošim izborom koji bi se pomirio sa njom da ona hoće. Jeleni je pao mrak na oče kad je to pročitala i napravila mu scenu na plaži. Započinje izvor blizak paru koji je insistirao na anonimnosti. Jelena se nije obazirala na turistu Budvi i počela je da urla na verenika. Dokle više ta Kija, da li će tvoje ime zauvek biti pored njenu? Kada će više prestati da priča o tebi, što te se ne okane? I zašto ćutiš bre, zašto i ne zapušiš usta? Zašto i nisprozivaš? Jel si ti srećan što ti dalje povezu sa njom? Još je voliš, zar ne? Urlala je Jelena na Slobu koju je nekoliko minuta nemo gledao. Potom je prema rečima izvora pokušao da smiri. Rekao je da ga ne zanima bivša žena i da je ona njegova jedina najveća ljubav, ali Jelena je i dalje vrištala. Napravila mu scenu, svi smo gledali u njih. Tada je Slobo počeo da se pakuje i ona je odlepila i uhvatila ga za ruku. Trgnuo se i krenuo ka hotelu, ona ga je zaustavila i udarila ga nekoliko puta. Slobo je nije uzvratio, samo se pokupio i otišao. Jelena je bila još 10 minuta na plaži, a potom je i ona otišla u hotel. Ne znam šta je dalje bilo, ali sam ih posle dva dana video zajedno, pa pretpostavljam da su se pomirili. Završava priču sagovornika.